I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u naš novi video. Kao što vidite u naslovu ovog klipa, danas ćemo da nas dvojica postavljamo jedno drugom pitanja, a u idućem klipu ćete vi. Ako budete htjeli srce na komentar, subscribeujte se i lajkujte ovaj video. I kreativan komentar može da bude šta da snimamo, tipa Minecraft, nešto, vodeno preživljavanje, nešto tako slično. Ako budete htjeli da igramo nas dvojica zajedno, mada mislim da nećemo moći, pokušat ćemo bar. U ovom videu ćemo da kažemo neke stvari o nama, a u idućem videu ćemo da kažemo o sebi nešto. Tipa za 1000 subscribera ćemo da kažemo koja je naša prava imena. Tako da, hajde da počnemo. Hajde ti, Mr. Buna, kreni. Ti meni prvi postavi pitanje. Kako si dobio ideju da kreneš da snimaš? Kako sam dobio ideju? Pa, dobio sam ideju po tome što nisam, bilo mi je fora dosadno u životu, nisam znao šta da radim. Samo čekam nešto da se desi, pa pošto si ti bio nešto najbliži, onda sam i tebe pozvao da snimaš sa mnom. Super. A ti, Mr. Buna, ja ću tebi da postavim pitanje. Šta je tebi došlo na ideju da se nazoveš kako se zove? Šta je tebi došlo na ideju da pristaneš na moj kanal, što sam te pitao? Pa, ne znam, eto, bilo je dosadno i od uvijek sam imao tu neku želju, pa sam te napisao. Još nešto da te pitam, zanima me. Jeste da si imao želju da to sve, pošto ti je bilo dosadno i sve to, ali još uvijek mi nije jasno kako je šta si mislio da će se sve izdešavati u kanalu kada bi krenuli sve to da radimo? Pa, ne znam, htio sam da napredujemo, htio sam da nešto bude fino, ne znam, zatim... Sad ja imam jedno pitanje za tebe. Dobro. Kako si došao na ideju da si daš ovako ime? Kako Fantasy Guy? Pa, došlo mi je na ideju da napravim to ime zato što je to mi je bilo prvo što mi je bilo na pameti, kao fantasy kao fantastičan, a Guy kao momak. Nešto tako slično, čovjek. Pa da, pa da. I sad ću ja jedno pitanje za tebe. Kako sam ja došao na ideju za moje ime, jel? Upravo tako. Ovako, znači, bio je jedan youtuber, mislim, je nekad bio negdje i dalje, i on se zove Mr. Beast. I tu sam ja dobio ime Mr. Glav. Zatim, eto, Buna mi je bilo nešto onako cool, pošto se moj brat zvao isto B2 miliona YouTube, pa mi je to bilo Buna. I to je to. A ide je došlo tako. Također. Inače, imaš li ti još neki kanal na koji bi trebalo da se subscribe-uju ljudi? Ovaj video, ako želite još nešto da saznate o nama, onda se subscribe-ujte obavezno. I nek ovaj video sadrži oko
tipa 50, Što više lajkova, što više lajkova, onda ja mislim da je to bilo to što se tiče ovog klipa. Hvala što ste gledali ovaj klip. Vidimo se u idućem i ako želite još nešto da nas pitate, postavite nam u komentarima šta vas zanima i mi ćemo vam u idućem klipu objasniti zašto i šta je. Doviđenja.